Mi smo najavili otvaranje bazena 10. juna, dakle sada u subotu. To smo planirali pre 2 meseca, ali čini mi se da ovi vremenski uslovi iziskuju malo odlaganje. Inače je sve spremno za otvaranje bazena, bazen je pun, svi sistemi rade, proveravaju se. Pre 2 dana je bila primopredaja između izvođača radova i sportskog centra. Mi smo na skupštini od pre nekoliko dana i poverili upravljanje otvorenim plivačkim kompleksom sportskom centru, koji već upravlja mnogim sportskim objektima, između ostalog i zatvornim bazenom, tako da očekujemo da sve protekne bez ikakvih problema i da ova kupilišna sezona, a nadam se da će vreme i to dozvoliti, bude bogata i masovna. Ipak smo rešili da otvaranje bazena odložimo za 18. jun, dakle za nedelju 18. jun. Ceo program ostaje apsolutno isti, od 12 časova otvaranje kapija bazena, celodnevni sportski program, od 18 časova očekujemo da ljudi u masovnom broju dođu do bazena, da najpre obiđemo sve one sadržaje na otvorenom delu bazena gde je park, jer bit će tu mnogo sportskih sadržaja, a onda i glavni program samog otvaranja bazena i na kraju odložili smo i saglasili smo se i sa grupom piloti da umesto 10. juna koncert bude održan 18. juna. Dakle, sve će biti isto kao što smo najavili. Nadam se da će zaista vreme biti dobro, da će nas poslužiti i pozivam sve Piroćance da 18. juna dođu i da se vidimo na bazenu.